Rajko, danas si me već slikao koliko puta. Ali gdje su druge? Evo, može ovdje pogled, ovdje. Nemojte na kolo. Šta? Boga mi... Dobro. Boga mi vi, Sale. Sale, kad ste? Sale, Suzo. Samo malo, tu. Ajde, na ulaz. A, da uđemo, sajde. Ajde, nazad. Na kolo. Ja, evo, te me parkiraj sada. Super, pa je. Ej, ovamo, ljudi. Bude na crvenom tepihu, je. Ima lepo ovo, ima nešto smisla ovo. Kakcelorija. Čekaj, Sale. Ne, ovdje. Bravo, pogled još jednom. Si opet na playback. Jesi porao kolete za mužiće? Neće imati... Da izađe naslov fotograf. Ajde, sve doći ovdje. Ali ga slikamo tu, nek stane ovdje na zim. Ajde, dobro. Šta je, hladno ti je? Pa ne, divno je vreme. A gdje ti je rame? Može, mamo, pogled. A na očere? Ćao, ljudi, hvala. Aha, ona? Van pešačkog prelaza. Aha. Van pešačkog prelaza. Radi kolegi, da. Mene dok sam je bila namrštena. Jer se to radi dragoj koleginica. Nije fair. Kako nije fair? Vesni možete, ali Dragani nemojte. Hvala. Super, hvala Viki. Hvala. Ovo smo slikali na grandu, da sad uvotimo nekako. Malo kao vamo, Viki. Malo, malo. I još jednom. To. Dobro je. Dobro je, odlično. Ne, odlično je. Nešto. A, dobro? Kao, odlično, kao sam ode pisati. Stvarno? Hvala, onda najbolje. Ede, uživajte u nam. Ajde, i vi. Lepo se provedite. Hvala. Čekaj, hvala. Zagrljamo. Ovo nema sita. Ja, ne šalim. Nema si znala. Evo sad ću ti pokazati baš. Parola, snađi se. Da, da, da. Nema taške, tamo sad imaš novinara koliko hoćeš. Hvala, dve devojčice. Da će te ljubim. Ne možu. Evo samo da se otvrši. Plašiš se, a? To ti traži. Čip. Jo, ovo je do jaja fora. Puno, ovo je fora do jaja. Ćao. Kratak provod bio. Dežan put. Dežan put. Nemoj pojma ništa. Nemoj pojma. Kratak provod. Ljudi su za...